slegli su se utisci. Prvo Beograd, zatim Novi Sad, zatim Zagreb. Šta ti kažeš iz svog ugla? Da je jako, jako uspešna turneja krenula. Da sam srećna. Evo, baš na današnji dan kad me tako i pitaš i kada sumiram i podvučem, drago mi je da sam uspela, čini mi se, da donekle pokažem publici sve ono što mi je bilo u glavi i naročito sada posle Spensa i Zagreba, pošto su bili relativno skoro, kad čujem kakve su reakcije, drago mi je da se cene konceptualni koncert, jer meni je to negde bila ideja. Ja ovako imam koncerte širom regiona i nastupe u klubovima i slično, ali ova vrsta koncertne turneje je nešto što sam uvek priželjkivala i kako ja vidim jednu koncertnu priču. Dakle, da imate i moment spektakla, i moment da vam srce zaigra od ritma, od tuge, da date ljudima ceo taj opus vaših pesama, ali onako da ih vozite kroz različite emocije, da im date malo i drame, pa malo i enigme, pa malo da se zapitaju za nešto i ostalo. Mislim da smo zajedno sa mojim timom uspeli da probudimo u ljudima sve ono što sam upravo nabrojala. Šta se dešava sa onim haljinama tvojim? Da li ih čuvaš? Šta će da bude? Verovatno sve zanima. Da, moje haljine i moji kostimi, svi oni kombinezoni, body i ostalo, sede u Gornjem Bunibrodu. Ja sam napravila onako jedan lep deo. To je moj otac želeo da bude neka vrsta letnjikovca. Ja kažem, to što si ti želeo si, ja sam to sad pretvorila u jednu prostoriju za kostime i verujte mi, to već sada jako lepo izgleda i onako sija i tek mogu da zamislim šta će biti kada budemo nastavili turneju u ostalim gradovima širom regiona. Mislim da ću možda morati i da produžim taj letnjikovac. Da idem u štan samo za to. Da, zašto da ne? Takođe, ispunila si želju svojim fanovima, pojavila si se na svadbi i sad videli smo delić na Instagramu. Čini mi se da je tog dana mogao da se snimi film. Zaista je mogao. Bilo je u prvi mah neizvodljivo to izvesti, ali retko kad prihvatim da je nešto nemoguće i da nešto ne može. Uvek se potrudim da može i uvek idem ka tome, bit će. Ma ne, nema loše, bit će i desit će se. Autom da se izvede ta ruta, da se ode do Aleksinca iz Beograda i kasnije da se stigne u predviđenim terminima za prvi ples u Aleksinac, a za koncert na stadionu u Vlasenici u tom terminu za koji je bio predviđen, nemoguće je bilo autom, zato sam... Ne zato što ne znam šta sad iz nekog hira, već jednostavno da bih stigla, uzela sam avion u Nišu i stigla na vreme i tamo i tamo. Da, stresno mi je bilo, ali mi je puno srce. Jer jug Srbije ima dušu, da nazovem to tako. I ja nekako znam kako da se ponašam na jugu Srbije. Da li je u pitanju Niš, da li je u pitanju Leskovac, Vranje, Han, Aleksinac, Grdelica. Jednostavno, ja kada uđem u prostoriju sa tim ljudima, to je kao jedna velika familija. Videli smo. I ja sam se osjećala kao da sam deo te familije, kao da su to moji prijatelji, kao da je to neka moja tetka, ujna i ostalo. Ja sam sedela s njima posle, popila rakiju, popričala. Ma mogo mi je lepo bilo, iskreno. Dobila si i poklon, sad ne znam da li hoćeš da nam kažeš šta je poklon. Pa dobro, ja sam otkrila u kutiji šta se nalazi. Doduše na tom letu iz Aleksinca do Vlasenice me onako i pogodilo, jer zaista sam trčala, nazovimo to tako, da sve stignem, pa sam se zaglavila u saobraćaju pre dolaska do sale u Aleksinac, pa sam se nervirala jer je njihova želja bila da otpevam baš
pesmu Prašta i za njihov prvi ples. I onda rekao, da li je moguće da toliko sam se iscimala i da na kraju neću stići ni ovamo da otpevam prvi ples, neću stići ni ovamo da poletim, ali sve sam stigla. Da u tom momentu kada sam ušla u avion, počela je glava da me boli, verovatno me je stigao stres na kraju. I kad sam otvorila taj poklon i kada sam videla prelep jedan album gde su polja da zalepim sličice sa brojevima i kada sam videla da pored sličica koje su u okviru ovih koncerata koji su već bili, znači Štark Arena, Beograd, Spensi i Zagrebačka Arena i slike mojih najmilijih, ja sam videla sliku bake, kasnije sam videla i deki i svojih saradnika i ostalo, baš me onako pogodilo me zato što s jedne strane, Bože hvala ti što imam ovakve fanove, Bože hvala ti što se ljudi vezuju za mene kao ličnost kroz muziku i negde doživljavaju me svojom i sigurna sam da prepoznaju i moju bol i moju sreću i to je negde moja poveznica sa publikom na koju sam jako ponosna za ovih 13 godina. A s druge strane, evo sad s tobom da podelim, pošto ja mislim da i prvi put pričam sa nekim novinarom posle cele te ekskurzije i jedne prelepe uspomene u mom životu i tog prelepog para Milana i Kaće, predivno dvoje inteligentnih ljudi, školovanih, vaspitanih, pravih domaćina. Volela bih da sam podelila sa bakom ili dekom to, jer imala sam uvek to da ih pozovem pre ili posle, pa sam rekla, jao deda, bila sam, evo stižem i ovamo. Mi smo imali takvu relaciju. Onda mislim da kad sam videla sliku bake, gde nisam očekivala u toj slikovnici, nekako još onako iznad oblaka idem, kažem, jao Bože što bih volila da sam to podelila sad s njima, ali negde sam i osetila, tu stvari negde. Tako da, predali su oni mene u prave ruke, ja sam to više puta rekla, nekako nije tek tako došla ta era posesivne. Baš su me predali u naručje publici, evo, nose me lepo i čuvaju, oni od ozgova, a ova moja publika od ozda, to jest ovde. Ljudi tako kažu kada izgube nekog bliskog da u nekim teškim momentima osete njihovo prisustvo. Čak sam čitala da neko kaže da oseti nečiju ruku na svom ramenu, da nečije prisustvo osjeća kao da je neko tu. Da li se tebi dešavali takvi momenti, na primjer, možda kad si se pripremala za koncert ili kad si imala neke teške situacije, da si osjetila da je neko tu, da te neko posmatra, da te neko čuva? Ja ne čekam te znakove. Znate, kad kažu daj tebi neki znak, ne znam, u životu, eto to kao da osetim možda nešto i ostalo, ali ja zaista verujem da negde kada se završi ovo zemaljski naš život, da duši idu na neko lepše mesto i da su tu negde. Da nekako telo koje dobijemo na korišćenje završi svoju svrhu, ali duša ostaje i ja znam da su oni tu. Uopšte ne razmišljam da osetim ili ostalo, ja znam da su tu da me čuvaju, jer ne bi oni svakome prepustili svoju Milicu i tolike godine što su bili sa mnom. Znate kako, oni su imali 60-a godina kada sam ja došla na čuvanje kod njih. Mogli su da kažu, ne želimo mom ocu. Ili što će nama sa to sine, pa dvoje ljudi smo odraslih već odgajali, velika odgovornost dobiti jednu bebu. Oni su prihvatili i zaista napravili čoveka od mene i sve što znam, znam zahvaljujući njima. I danas kad neko kaže, jao Milica, kad ti kaže tako i tako, to je tako, ili Milica, ona ne laže, ona kako ti je rekla, to je ono, amin. E to je taj moment, ja sam obećala u Novom Sadu, ne znavši da je meni menadžer već zakazao koncert u Vlasenici ili Vlasenici, kako akcentuje, i nije bila mogućnost ta da mi pomerimo taj koncert, ali ta moja reč data, e to sam negde povukla iz kuće. Znači, nemoj slučajno svoju reč da pogaziš. To me je dovelo i u mnoge probleme, nekada znalo da me dovede, zato što ja i kad kažem ne, to je ne. Nema popravno kod mene.
ja te pustim jednom, drugi put, treći put je ne. I znala sam mnogo puta da ozbiljne penale pretrpim u... Pa i u ovim odnosima, medijskim, sa medijskim kućama, sa novinarima, sa tvojim kolegama, baš zato što sam imala taj neki svoj, pa i dan danas mogu da kažem, ispravan stav. Zaista neću da igram po pravilima koja mi se nameću. Ajmo zajedno da stvorimo neka pravila. Ti si individua za sebe, ja sam individua za sebe. Ako popričamo, ako se dogovorimo, ako postoji dobra volja sa jedne i druge strane, sve se može, ali nemojte mi to, to mora ovako, ne mora ništa. Znači, sve je stvar dogovora i svako vreme nosi neko svoje novo izdanje, ruho. Tako da znalo je koliko lepih stvari da mi donese kao ovo, da stvorim jednu lepu životnu uspomenu trenutno sa ljudima koji vole moju muziku. I da opet sebi dokažem da je sve moguće kad nešto dovoljno želite. To ti kao i u ljubavnom odnosu. Ma nemojte vi meni, ne može muškarac, ne može ovo, ne može ono, sve se može. Ako ja mogu za toliko sati da stignem u dve države, da pevam pesmu za prvi ples i ovamo da odem na stadion da pevam koncert, onda nemojte mi, nemoguće je nešto. Nedavno je na tvom nastupu u Beogradu bio Bogdan Bogdanović i Nikola Jokić. Cijela ostala muška reprezentacija naša, koliko ja znam, da. Ali ja sam izdvojila onako njih dvojicu i nekako rekla, ali ja nastavljam dalje, rekla bih da si nekako miljenica naših sportista, evo košarkaša na primer. Meni je zaista zadovoljstvo da me slušaju naši vrhunski sportisti, ali isto tako meni je drago da me vole i oni u Bunibrodu, i oni u Leskovcu, u Nišu, i evo lekari, ovamo gde sam pevala na venčanju, Milan je doktor, njegova supruga je vaspitačica, tako da zaista svuda negde mi je drago da je moja publika, moja muzika, pardon da se ispravim, došla do svih tih različitih slojeva ljudi i da nekako danas mogu da se pohvalim, kao što rekao, da me slušaju i neki ljudi iz nekog sela, a i evo vrhunski sportisti. Puno mi je srce. Imali smo priliku na društvenim mrežama da vidimo kako se provode. Evo ti iz tog ugla, šta kažeš? Jel znaju svaku reč svake pesme? Pa dobro, ja baš ne zagledam šta pevaju i ostalo, ali su uvek veseli i uvek su odmereni, moram da priznam. Apsolutno se vidi da su vrlo svesni i da su na javnom mestu toga da mogu biti usnimljeni, uslikani. Što se mene lično tiče, ono što ja mogu da primetim sa scene je da su i vaspitani i uvek mi mahnu i jave se kao i ja njima. Ja baš imam veliki respekt za te ljude koji su naročito u reprezentacijama, jer oni nekako odluče da žele da stanu ispred naše zastave, ispred naše zemlje, da nas predstave negde tamo. I za to je potrebna i hrabrost, i odricanje, i kritiku, da znaš da istrpiš kada te kritikuju, kada mi smo navikli da nam se donese samo zlato, eventualno srebro, pa se ne desi uvek, neko tamo pomeša drugačije karte, ove što je sve i život, pa treba se nositi sa tim kritikama kada dođeš, pa ti ovaj dobaci na aerodromu, pa onaj, pa... Samo oni znaju kako im je. Ja sam tu uvek da podržim kao najobičniji građanin. A te kako mogu da uveselim i da otpevam nešto, pa hvala Bogu, uvek za njih. Ne znam da li si videla na društvenim mrežama Bogdan Bogdanović je slobodan. Mislim da tvoji fanovi ili neko tamo hoće da vas spoji. Mene, jo. Pa mislim... Lep je dečko. Svi su oni lepi, zaista. Svi su lepi, svi su lepi. Pa ne znam što da prokomentarišem. Ne znam da li je slobodan, da li nije. Ostavit ću to vama da pročačkate i da izvidite. A eto, ko je slobodan svim lepim devojkama, podstrek da... Da potraže ovog leta Bogdan, je li tako da? Znači da dođu na tvoj nastup. Da dođu na tvoj nastup, ako bude došao opet, da. Da li inače pratiš sport? Kakav si navijač? Da li se, evo kao što si malo pre rekla, da li se nerviraš? Da li uvek očekuješ zlato?
strašno se nerviram, baš sam strastvena, moram da priznam, i onda izbegavam da gledam, ali kada imam previše svojih obaveza, onda mi stvarno teško padne, onda se duplo nerviram i zbog svojih stvari i zbog utakmica, ali na kraju dana uvek sam...